Pozdrav svima i dobrodošli u drugi po redu Pitchwise podcast. Ja sam Nenad Skarfinge Grujić, dežurni ekspert za anime i tuču. Sa mnom je odabrana ekipa, društvo Malora je odabrano, nek se predam predstave. Prvi biš Daxon, to si ti Davor, je li tako? Da, znači ja sam Davor Turić, imam YouTube kanal vezan za anime koji možda znate, zove se Nerdy Creation Guy, gdje pričam, kao što rekao, o anime, mangama i povremeno o američkim. Ok, sad Stipero na redu. Ja sam Petar Isifljević, čovjek sa nula pretplatnika na YouTube-u. Dobar dan. Slavno. Ok, sad si ti Vilime. Ja sam Vilim Gegenbauer, siromašni student kineskog jezika u Nemačkoj koji voli tajvanske piktograme. To je to. Denime. Zdravo, ja sam Denim, poznati po Šalkan kanalu koji pravi anime recenzije i također sam poznat kao veliki hejter animea, kao što mi neki pišu po komentarima. Pa dobro, realno, to imalo razloga, tako da, te sve u svemu, ko mene ne zna, mislim, ono, nema potrebe da se objašnjava, ja sam, da kažem, čovjek koji drži kanal na koji upravo gledate, tako da manje više to. Ok, prvo ćemo krenemo na znači malo manje ozbiljnim. Evo, krenut ćemo s ovim slikama što sam ih pokačio na na kom, prvo ova sa kaskom i gacom. Znači, ovo je najbolji sumarum berserka koji sam video posljednje nekoliko verovatno godina. Ovo da je kaska bila. A čini mi se u mangi se kaska vraća u sljedećem chapteru. Da, tako izgleda. Koji će biti vraća se u mentu, ne, vraća se u staro mentalno stanje, ne vraća se ovo, pošto je nastalo bila tu. Kako će je vratiti, pošto nisam dugo čitao? Ljuljnuli su neke čine, našli su neko ko može to da otključa. I onda, i onda baš zbog toga je valjda izašlo ova slika kao I have pretended, pretvarala se da sam bila mentalno retardirana na 22 godine. To bi bilo možda i najbolji mogući, najbolji mogući način. Da. To bi bio twist. To bi bilo fešta. Znači neće više biti biljka. Neće biti ovo malo dete od 5 godina. To. Bila je neće biti više Pokemon. Neće više biti Pokemon. Bukvalno sam svojom Pokemon. To je svaka čast Juri što je napokon se sjetio to napraviti. Da, kaska, jebote, da. Znam da sam nešto zaboravio. Šta bih mogu sad, nemam pojma šta bih mogu sad kao, kaska, jebote, kaska je još uvijek retar. Da. Mogli bismo to da rešimo. Pauza od Idol Mastera. Da, to. Znači, Idol Master treba zatvrti. Ako ništa zbog toga što zbog njega Iora ne može da igra, ne može da završi Berserk. A ljudi, nemojte napadati Miuru svaka dva mjeseca novi Idol Master, mora i on to smestiti. Mora čovjek da stigne. Ne može isto kao i da postoji. Kao i Togashi za Dragon Quest. Togashi sa Dragon Questom ne može da stigne čovjek s Hunter x Hunter. Jedna, ljudi, da. Što kaže, pomirat ćemo, oni su zapravo prvi čitali otprilike. Ako neko krenuo tipa sa 20 godina čitata, to sad ima tipa... Ma Akira Toriyama ga stalno manipuliše, čovjek crta za onaj Dragon Quest, je stalno radi. Da, kao dođu, ono, kao red, ponuda koju ne možemo da odbijemo, da. Imamo nešto da... Druga slika je ovo mala Esa i postavila, mala Milica što je istovremeno zaluđena za anime i za pravoslavlje. gore levo. Tako da čisto znam šta ću da delim po grupama anime grupama za Božić. Jer, gdje si našao ovo jebo si Mukevu? Pa to sam našao neko... Mislim da je neko... Mislim da jebo si Mukevu. Ovo je boksetski klub u... U Wakandi izgleda. I kralj Tupak od Srbije isto što je su našli crnce za Crusader Kings su stavili crnce za ovoga. To i finale Griffith na grupi za dobrog prijatelja. ovo je nešto stvarno najgenijalnije što sam ja vidio u protekli nekoliko mjeseci. Pa tako nešto, ovo je na toliko nivoa ironije. Što je još luđe, zato što je nenamjerna ironija, zato što ljudi vjerovatno nisu imali pojma ko je ovo na slici. I onda samo kao, izvinite,
ne znam da li ste svesni činjenice da je Vitez koga ste postavili ovdje naredio da mu sve prijatelje pojedu demoni. Da. A baš da, me zanima to... kako su baš na Griffitha naletili. E to, vjerojatno neko tražio beli Vitez ili tako nešto. Da, i izniklo mu ovo. I ovaj... To je ono što imam da kažem ovo nedeljnom izboru slika. Zapravo, ona tema do koje smo se zapravo okupili jeste da pričam malo o ili o Boma zapravo. O poznatim animeima, čuvanim animeima koji su precenjeni do zla Boga. I o manje poznatim animeima koji su podcenjeni, koji su, da kažemo, skriveni dragulji ili jednostavno na neki način nisu došli do publike iako su relativno kvalitetni. Tako da krenemo mi lepo redom kojim smo na na Discordu, tako da ćeš, Davore, ti imaš čas da otvoriš. Može. Znači, što se tiče precijenjenih naslova, ja definitivno imam dva koja baš onako mrzim i siguran sam da se svi možemo složiti da su ogromna sranja, a to bi bili Mira i Niki i Fairy Tail. Znači, ta dva naslova, wow. Jo Bože. Baš si teške naslove izabrao. Znam. Teške za odbranu. upravo tako. Znači, doslovno ne znam mogu li naći išta dobro u vezi njih. Čak i da se onako potrudim. Miraj Niki sam baš jučer uspio odgledat. Saučut moja. Sjećam se za Miraj Niki i čoveče da mi je jedan drug preporučio. Da ga pogledam, kaže, mnogo dobra serija, stvarno mnogo dobra anime. Hajde, pogledam to. Prođe 26. epizoda, ja zovem lika, Matori, kaže, šta, gdje je taj dobar deo? Ja sam navršio anime, nisam ga našao. I long story short, više ne pričam s tim čovjekom. Dakle. Tako je i meni bilo, pogotovo zašto ja sam do prije par godina bio žešća plebina i družio se sa ljudima koji su i dan danas takvi, tako da... Preporučavali su mi sve i svašta, ali ovo je bilo najgore, definitivno. To i Fairy Tail, kao što sam ga spomenuo. Ok, što bih pomenuo kao dva naslova koja su podcenjena, koja bi preporučio nekome ko... Što se tiče podcenjenih naslova, znači ja nisam baš toliko toga odgledao što... Znači, svi naslovi koji sam odgledao, koji su dobri, su već... poprilično poznati, ali da. Jedan za koji bi rekao onako da, mislim, vi ste ga svi gledali, ali ja sam rekao bi ovako što se tiče neke generalne publike koja tu na Balkanu gleda anime, nazvao bi Kaiji podcijenjenim, uglavnom zato što većina ljudi, kao što rekao i prosječnih anime fanova, kada im ja preporučim Kaiji ili kada vide neku sliku iz Kaiji ili nešto, naravno odmah ga odbacuje čisto zbog art style-a ili kao ružan, no Kaiji je naravno, znate i sami, jebeno odličan. Da, ono, jest malo čudan artistički stil, ali da. Isplati se gledati. Da, ali iskreno, ja bih zapravo art style od Kaiji-a upravo stavio kao jednu od kvaliteta Kaiji-a. Jer kada se nakon nekog vremena navikneš na njega, zapravo je poprilično genijalan, zato što kao prvo ove vizualne metafore koje koristi Fukuda, to stvarno odlične. Kao drugo, baš ono nekako što se tiče izraza lica, likova i sve, to je onako nekako pretjerano, ali baš u toga se nekako uživiš u scenu koja se trenutno događa. Pogotovo tipa ako lik izgubi u kockanju, onda baš onako je mentalni slom. Mislim, ja volim taj art style više nego na generičnije A1 Pictures art style koji se danas koristi. A1 je ubio, znači sad svi, to je interesantno, znači napravili su od anime koji bi trebalo da bude tipo najekspresivnija moguća forma crtača, oni su ga napravili tako da svi likovi izgledaju tako da se razlikuju po kosi, i muški i ženski likovi, znači imaju šablon za muškog i šablon za ženskog i samo se razlikuju po boji kose i po frizuri. I po doslovno neko je napravio sliku na internetu, to sam vidio gdje i usporedio lica svih Eivanovih protagonista kroz godine. Doslovno sva lica su im ista, ali onako u potpunosti ista, tako da...
Pa lica im se sastoje od dva oka, tačka je nos i linija je usta. To je jedan problem do duše što nastala je ta generizacija tokom godina. Ako odeš pogledaš nešto iz recimo probitni Gundami 70-ih, tako nešto, vidjet ćeš da ljudi imaju i one baburaste Asterix i Obelix noseve ili drugačije noseve. Da. Dok u nekim, u mnogim današnjim anime svi imaju noseve kao tačku ili dve crtice ili šta god. Što je onako stereotipično anime stvar, ali u starim anime je bilo daleko više raznovrsnosti po tom pitanju, recimo. Da, da, do više detalja u stilizaciji. Sad, mislim, moja, recimo, omiljena anime stilizacija je ona 80-ih, ali ono, tipa, ono malo budžetnije 80-te. Znači, ne... Koje tipa, šta, Saint Seiya možda ili ne, Saint Seiya 90-te? Macross film, recimo. Macross film je možda vrhunac tog tipa stilizacije. Macross Do You Remember Love, znači ne, Macross Plus, to Macross Plus, ja mislim, 90 i neki. Ali taj recimo, to mi je recimo jedan omiljenik, to je baš... I, možda je to deo, da kažemo, te generacije, pošto svaka decenija ima po jednu tipičnu, tipičan lik za stilizaciju, šablu za stilizaciju, da ga nazovemo tako, ali ovo je previše, kako da kažem, nema varijeteta, nema nekog prostora za neku veću izražajnost, ili generalno vizualno je možda dopadljivo, ali ne mnogo interesantno, ne mnogo raznoliko. Pa to je stvar zato što često vidim ljude da spominju, o, ovo je dobro zato što ima odličnu grafiku, šta god. I bilo šta što odstupa od tog dizajna likova im je ružno takve stvari. Onda nije ni čudo što odbijaju Kaiđa. Kaiđa ima baš onako radikalan dizajn. Da, mislim ti Pinokio nosevi i sve to. Brade kojima možeš nekom izbiti oko i takve stvari. I izrazi lica u Kaiđu, znači ja sam sad nedavno upravo završio Kaiđi mangu i neću ništa spoilati, ali glavni zlikovac iz ovog arka o Mak Džongu, izrazi lica koje on koristi su stvarno genijalni, znači Fukumoto je za njega baš ono do kraja otišao s tim ludim izrazima lica i baš odlično prikazuje napetu atmosferu koju taj ark ima. To je to. I ok, mislim da bi to bilo za toliko. Ok, Petre, red je na tebe, očekujem nešto interesantno. E sad, što se tiče posljednjih naslova, mislim, razmišljao sam, nekad davno bih rekao Technolize, ali skorije godine je dobio onako svoje priznanje. Tako. Služuje. Tako da, razmišljao sam recimo Kyoso Giga, bih spomenuo to, samo zato što je izašao u nesrećno vreme, ali veoma je dobar, zanimljiv anime i unikatan. Jeste. Ne samo po pitanju izgleda, nego i po pitanju toga kako obrađuje teme i tako. Prošao ispod radara potpuno. Znači, baš onako... Pa da. Ne samo da je izašao tu negde na preklopu Attack on Titan i Kill la Kill popularnosti, nego tu su još izlazile i svakakve druge stvari. Učao ten Kazoku koji ima sličnu temu i izašao otprilike sezonu pre toga, što je takođe bilo nesrećno. Isto ima tako temu. Nadprirodna stvar, veoma ogrezla u japanskoj mitologiji sa temom porodice i tako to. Da. To je veoma podcijenjeno i mislim nije puno ljudi čuo za to ni vano. Da, Kyoso Giga je baš retkost. Mada ljudi koji su gledali uglavnom imaju reči hvale za taj anime. To je TV verziju, to jest. Odlično, ja sam bukvalno sam tvoju preporuku skinuo i pogledao i tako da slažem se sve. Pa da, to je. Samo možemo se nadati da će Isidora nekad da radi cosplay Lady Kotaku. To bi se sjajno pristalo. Kako bi se... Ali eto, pored toga također bih rekao kontroverzan izbor, možda, prva Naruto serija. Zato što mnogi pljuju Naruto kao celinu, ali čak i ljudi koji su hardcore Naruto fanović često reći, preskoči to, počinje od Shippudena, tu je zaista zanimljivo, ili ono je samo uvod Shippudenu, počinje priča. Ne, prvi Naruto ima, ako početna dva arka, posebno ono, cijela stvar sa Zabuzom i Zabuzom. Zabuza. I onda turnir. Mislim, čak bih rekao da je to jedan onako od boljih tih turnirskih arkova u Shonen. Anime im zato što si... Poprilično je. Zato što dosta proširi likove
imaš, kako da kažem, niko ne izgleda kao da je ubačen tu kao samo da bude pobeđen, jel da, Sam Tenten. Ali, to na stranu... To je generalno Sam Tenten. Da, i u Škurinim zemlji su sasvim dobro napravili to što, jel, pola tih likova, zapravo više od pola ih je bilo predstavljeno baš u tom arku i dobro su u tom kratkom vremenu, relativno koliko smo ih vidjeli, ih uspjeli prikazati otprilike tko su oni i šta mogu to. Pa to problem je naravno što... Reci. Pazi, Zabuzark me toliko oduvao da sam samo na račun toga pogledao još 120 epizoda Naruta, nadajući se da ću vidjeti tako nešto slično, ali ne. Pa ne, taj ark baš izbegava ono što kasnije arkovi rade debilo, yes. A to je da zlikovac pričaju s njim, on postane dobrica, pomogne im, bla bla bla, ali taj prvi ark upravo to sranje izbegava. Da. Ili izbegava da ga pobede sad, sad smo dobili neki džinovski power, pa smo superješni. Ne, pobede ga zato što su zapravo, pobede njega i Hako zato što su zapravo pametno se bore i iskoriste ono malo veština koje imaju kao jebeni počnici, da nadmudre njega i Hako i da iskoriste njihove slabosti, sve to je zapravo dobro, kao i... Još jedna stvar, moralno civil. Moralna ambivalencija, to je moralno civilo. Toga više nije bilo. Ono što mislim se desilo jeste da je ono Kishimoto krenuo onako malo ozbiljnije i kad su krenule stvari se zahuktavaju, ovi predvodnici su mu došli, stavili su mu ruku na rame i rekli što radiš, što je idiot, jedan pobeći će nam deca. A vrlo moguće. Isto kao što se događa sa skoro svakim šunem. Sa svakim šunem. Krene lepo, pa onda krene da... Da, i desilo se to razvodnjavanje na... Zato što, da, svi ovi sporni likovi su prošireni u Chunin Exam arku i to onako postavlja scenu za možda ćemo vidjeti nešto zanimljivo. Ne, samo... Da. Svi oni su onda većinom zaboravljeni nakon toga, onako padaju u pozadinu, idemo, jurimo Sasukija, bog zna koliko epizode i tako da. Baš, i to je šteta. Znači, u Shippudenu jedini od ovih likova iz Chunin Exam arka koji su bili tu predstavljeni, svi ovi genini, jedini od njih koji je bio bitan u Shippudenu je Shikamaru i on je to još bio bitan samo za jedan ark. Zbog kad je sveti učitelja, baš tako. Da. Mislim, Hinata možda... je bila bitna kao. Kao, da. Da. Pa postala žena. Postalo, udalo se, jel? Da, došlo da brani Naruto od Paina i da bude prebivena. jedna Hinata je morala bude prebivena, da. da bi Naruto otključio, da. Ma, beši. Pretvorili su u suštini Naruto u Disney. U Disney crtač, gde smrt nema nikakvu težinu, gde je čakra postala magija, gde nema kontrola, gde nema nikakvog ograničenja u korišćenju, bukvalno su pogazili, ali su izvrnuli sve na čemu se taj svet zasniva. Koji bi ga možda, da su se držali toga i da su bili konzistentni tome, Naruto bi možda bio gledljivi dan danas. Međutim, ne. To si u potpunosti upravo i to je, mislim, zato i kažem da je prvi Naruto posljednji, zašto vidjet ćeš Naruto fanovima da kaže, to je taj prvi deo onako je za decu, a o Shippuden tu je gde zapravo postaje mračno i ozbiljno. Evo upravo to, da. Da. Ali tu je daleko, sve ima daleko manje težine, sve je daleko manje ozbiljno, zbog čega bih to izabrao kao prvi precenjen anime o kojem bi pričao da sad već pređemo na to. Da. Shippuden je masivno precenjen. Ja sam Shippuden prestao shvaćati ozbiljno, naravno prije sam ga shvaćao ozbiljno, sam bio jebeni Narutar i pleb, ali prestao sam ga ozbiljno shvaćati kad sam shvatio da tamo oči mijenjaju ko Pokemon karte. Da bacimo, menjaju oči kao da, to sve. Da, ne, to jedno sam bilo toliko retardirano da čak nijako i sam tad bio hardcore Naruto fan i bio sam jedan od ti koji su vikali da je Shippuden bolji. Čak i ja sam tad jednostavno nisam mogao ga više shvaćati ozbiljno, jednostavno sam shvatio koliko je to retardirano. I Tokyo Ghoul Re nastavlja to. Standard postalje Narutom samo s kosom. Nastavlja tradiciju. Zašto je sad crna kosa u onog Tokyo Ghoula? Otkud jebeno znam, bila mu je crna, postala je bela, kad je
promenio se onda je izgubio sećanje, pa mu je bila crno-bela, pa je onda valjda vratio sećanje, pa mu je bila crna, pa mu je onda opet bila valjda opet bela, pa opet crno-bela, pa opet crna, ne znam. Ja u pičku materiju. Ne mogu više da pratim, prečno se menja. Ja sam zapravo čitao Tokyo Ghoul Red Mangu jeme prije neki dvije godine. Koliko se ja sjećam, bila mu je u jednom trenutku crvena kosa. I mislim da kao da je razlog bio da je nešto, da je ubio previše gulova ili ljudi, šta ja znam. A, da je pojeo previše, da. I kao da mu je od krvi pocrvenila, tako nešto, ako se dobro sjećam. Mislim, znam da je posljednja stvar da je postao džinovska zmaj stonoga koja uništava ceo Tokio. I da se sve pretvorilo u Godzilu i šta god već. Jebeš. Edži. Edži ko Bismut. Fantastično, ali ne biram to kao drugi precijenjeni. Kao drugi precijenjeni, ne znam šta bih izbrao, ima toliko izbora, mislim šta bih mogao. U skorije vrijeme je verovatno ne to, nego Dragon Ball Super. Dragon Ball. Katastrofa nastavlja. Zato što, posebno po, mislim, nisam mogao cijelog da ga pogledam, nisam stigao do jebenog. Borimo se za univerzume dela, nisam mogao. Pokušao sam, mislim, probao sam da ga gledam kad je izlazio, kad je počinjao da izlazi, stigao sam do... Mislim da je počinjao cijelo ono sa crnim Gokom ili tako nešto i da sam tu bio kao jebeš ovo. Sve što vidim da pričuje, o kako je ovaj jak, kako je onaj jak, kako je ovaj jak, da. Kako je onaj jak. Ništa, kao da je cijela stvar se pretvorila u, kako da kažem, karikaturu onoga što je nekad bila. Ko je jači ili Goku? Da, zato što, ne, vidim ljude onako kažu, Jiren im je omiljeni lik. Zašto? Zato što je mnogo jak i napucan. Upravo tako, da, tako, lik nema. Ništa, ne vidim ništa o motivacijama likovima, o njihovom ličnostima, ličnom. Samo vidim gomilu postova od ljudi koji su ludi za tim, o tome kako su jaki. Da. Onako pogledam vide, analize od po 5-10 minuta ili više, čisto da onako razumijem šta je i samo slušam o tome ko je jači, ko ima napucaniju formu, koja će biti sljedeća forma, šta će biti šta. Ko će koga kako da prebije, koji zrak da izbaci, ništa više, nema substancije u potpunosti, kao da je nestala. Ako da, bore se za opstanak svoje stvarnosti, ali i dalje se svodi na onu, kako da kažem, karikaturu Goku koja je počela još u DBZ-u, da on se da. Bori samo zato što je lud za borbom, zato što je sajonac, iako to tokom većinog Dragon Balla nije bio slučaj niti na početku DBZ. I također, što spomenuo za Jirena, koliko sam ja čuo, ja ne pratim Dragon Ball Super, naravno, ali znam dosta ljudi koji ga prate, pa našujem stvari. Koliko sam čuo, navodno su dali Jirenu neki backstory ili nešto, pretpostavljam da su nešto bez veze ubacili, ali opet, dali su mu backstory šta, epizodu prije kraja, prije nego što znamo da će ga Goku rasturiti, tako da opet nekako... Verovatno je nešto tipa kao dete, nešto tragično, bla bla bla, da bi mu sad dali opravdanje da se Goku nekako utimi s njim i da prebiju... Friendship power neki da... Da se sad udruže da bi nešto uradili herojski, vratili su univerzum ili neki kurac koji će već biti kad se nastavi. I također u tom arku sa tim turnirom, ne znam kako sad zove, gdje se bore kao za opstanak svog... Universe Survival Arc, mislim da se zove. Da, to. Ljudi govore kako je super što ima ta tenzija, hoće li im svijet biti uniče, ali ni toga nema, jer znamo da će 100% i da će sa ovim zmajevim kuglama vratiti sve svijeta koji su bili uništeni, tako da... Znači, ništa u toj seriji nema nikakvu težinu. Zato što je neko mi reče što ga duže gledam, to mi manje super. A ovo je znači bukvalno kao da je najgeneričkiji mogući turnir sa sudbinom sveta. Naravno da se neće desiti ništa, jer nije da je svet nikad nije bivao uništen i pre i da nije da ga nisu vraćali.
večito sada, znači tenzija na nuli. Ja ne znam, jedino na što se svodi, ovaj cela ta, da kažem, cela ta neizvesnost je čime će zapravo Goku da ga razvali, da li će da napravi. Pa da. Znači, i sad, znači za ovih koliko epizoda supera prošli su jebenih 5 stadijuma moći i onda samo kreće, znači, bukvalno se pretvara u ajde da ga merimo sa ovim power levelima. Da. I to je to jedino što imaju. Što se tiče power upova, vidjeli ste da je najvjerojatnije ovaj Goku ov najnoviji power up gdje kao ima bijelu kosu. Srebrna. Znači, još jedna promjena kose, sad su ti power upi... Pa, prošli smo kroz sve. Kroz crveno, da. Kroz žuto, ne, žuto, da. Crveno, plavo, a šta smo još imali, imali smo još nešto. Zelenkasto, nešto pa sve. Da, imali smo roze, naravno, na Goku. Da, da. Sad belo, mislim, šta nam je ostao, ljubičasto, ima još nekoliko sigurno. Imao je, ako se dobro sjećam, Vegeta je imao neki power up gdje je kao onaj Super Saiyan Blue, ali ima malo tamniju plavu ili nešto tako je bilo. Do jaja. Sve to do jaja. Sve je to do jaja. Svakako. Kad će Dugina boja? Reci. Kad će Dugina boja, ono svih 7 boja, znači Dugina. Pa vrijeme je uskoro. 2018. za ne znam. Ja. Kad će Pride? To napravit će, na kraju će imati svi različite boje, napravit će Dugina, znači da, bukvalno Dragon Ball Dugina zastava su napravili, znači to biće Dragon Ball Prime. Dragon Ball Prime. I onako su pričali da je Dragon Ball gay odavno, tako da ovaj... Što kaže... Ali to što pričaš inače što nema tenzije, zadnji put kad je bilo neke tenzije, vjerovatno na početak BBZ, kad se bore protiv Vegeta. Da, protiv Vegeta i Nape. I ja, Piccolo se žrtvuje i nemaju zmajeve kugle i sve moći, sve ovaj smrti bi trebalo da budu u teoriji od te tačke. Permanentne, da. Dok ne bude cijela, ima ih na Nameku najverovatnije. Tačno, da. Mislim, ali najveća tenzija je verovatno bila u... kad je kralj Piccolo se prvi put pojavio, još u Dragon Ballu. Krilin je umro po prvi put. I to ne od strane kralja Piccolo, već od nekog nasumičnog tipa tamo, koji je on israo iz usta. Pa to, od odličnog ovoga Guka što bi rekli. Pa je Roshi umro. Da, Roshi umro, Tenshinhan je umro, Chaozi umro. Piccolo ne samo da je skupio sve zmajeve kugle, već je i poželao želju i onda ubio zmaja, tim uništavajući zmajeve kugle. Ne, Tenshinhan nije umro, moja greška. Tenshinhan nije umro, da, on njega. On da. Nije borio se, ali nije uspio ništa. Dok... Da, pokušao je da uradi celu samobilačku tehniku. Jest. I ovaj... Tako je, znači, to je bilo tipa 89. godine. 1989. Da. godine, 30 godine. Znači, i otad nije bilo neke pretrane tenzije, mislim, šta je bilo u... Baš tako. Mislim, većina tenzije... Većina tenzije je zbog bajevih kugli. Zbajeve kugle su problem. Ne samo to, nego često i veštački stvaraju tenziju tipa... Ok, imamo sela i možemo da ga pobedimo. Vegeta može da ga izbiše. Ne, on će ga pustiti da se power upuje zato što je on ludi i misli da može da ga pobedi čak i tada. I pusti ga i onda većina tenzije je stvorena glupošću likova. Ili na početku jebenog... Na početku sela arka kaže im, Trunks dođe iz budućnosti i kaže ko stvara androide, zašto, bla bla bla. Što oni u tom trenutku ne odu, nađu Geroa, ubiju ga i samo... Mislim, ne da ga ubiju, samo ga spreče da napravim androidne da ako hoćeš da budu... Zaliju u beton, ne moraju da ga ubiju. Hoće da se fajtaju. Zato za mene nisu Goku i ekipa heroje, oni nisu nikakvi heroje, oni su... Sociopate! Sociopate, ja. Hoće samo da se fajtaju, boli njih za to članstvo, ja. Pa to je napravljeno, pa pazi, to je napravljeno opet... vremenom i Akira Toriyama samo pojednostavio karakterizaciju. Zato što Goku jeste bio... dobročudan i dobronameran rano, a Bulma je bila ta koja je bila sebični sociopata na početku kao komplement njemu, kao heroju koji će recimo... Da. Sjetim se na početku, kad nađu kornjaču, kornjačnog vrača, Bulma je samo jebeš to, ajde da ostavimo kornjaču koga bole kurac, a Goku je taj koji odluči da sve prekine da bi samo odneo tu kornjaču tamo odakle si izgubila njenom vlasniku.
čime i upoznaju Muten Roshir i dobije, tu dobije Kintona i sve to. Da, da, priča dobija, priča kreće onako na, u nekom drugom da, pravcu. Ali opet ima tokom celog tog dela ranog jasna karakterizacija Goku kao neko ko je dobronameran i ko neće, ali kad su uradili celu on je Sajonac stvar, to je kad je Toriyama to uradio, lako je krenula ta flanderizacija njegovog liku, neko ko se samo bori da bi se borio i postoje taj jebeni šupa koji ide i umire i ostane, onako napravi čiči dete, ode i umre, šablon i takve stvari. Recent repeat, to je to. Pa je zadačno, velika problematika. Bo, Sengoku je prvo zamišljen kao herojski, kao da kada visokomoralni lik, a posle toga su ga da, baš pojednostavili, su ga u mašinu za, za borenje i to je to. Mašinu za borenje pa, i pravljenje dece, to je to. Do tačke da je Gohan uveden kao, skoro kao neki, kako da kažem, u selarku, on je suprotno Goku. Kao zadnja Goku, nada, posljednja nada. Da, on je takođe suprotno s Goku, zato što je kako pametan. Je Goku bio na početku i to. Da. Zato što ono što zato što ga je briga za ljude, briga ga je čak i za androide 16 koje je neljudsko biće i takve stvari, baba. A do Goku samo nije briga, on bi samo da se bije s celom. Sad neko bi to mogao reći, o to je razvoj lika kako Goku sve više prihvatio svoje sajonsko poreklo, on je sve više krvožedan, ali s obzirom da znamo kakav je Toriyama i da bukvalno zaboravlja čitave likove. Gde je lunch, kurvo? Lunch bi bio mini lik. Gde je? Ne, i takve stvari. Da, ne mislim da je to samo, ne mislim da je to neki razvoj lika. Zaista. Ne, stvarno nije. Okej, okay, to je bilo sasvim dovoljno. Da, okay, to, sad... to je bilo više nego dovoljno. Mislim da smo zauzeo previše vremena. Mislim da bismo mogli prekinem, sad zajebavam se. Ajmo, Vilime, da vidimo šta bi ti rekao. Ajde, prvo ću za precenjeni, mislim nije nešto originalno, ali ajde, ali ovo mora, znači Code Geass je prvo. Koda? Definitivno. A pogotovo ona druga sezona, ajde, prvu sezonu kad sam gledao davno, još sam kao rekao, aj kao okej, okay, zašto onako, zaboravljio, ali ajde, vidim zašto se ljudima svidi. Ali onda ta druga sezona, to je onako... To je još, u smislu još gore da ga naprave i taj Lelouch vadi moci iz dupeta i jednostavno, i onda naravno vraća se ta glupava škola, svi glavni likovi su u jednoj školi, naravno, a ne znaju jednom drugom identitete, plus i onaj kraj, sad ne znam, smijem da spoilim ili... Ma znaju valjda, brat, svako je gledao. Ma da. Pa onda mi je debilno, ajde razumem, znači ovaj Lelouch hoće da svrgne svog ćaleta sa presto tu da se osjeti šta već tu mu je ubio mamu i bla bla bla, ali onda, i onda kada na kraju to uspe, onda on ispada kao loš lik, da bi ga svi zamrzeli, da bi ga onda zbacili, da bi onda bilo mira. A znaš, ta ideja od oca je bila kopija Evangeliona, pa to ne valja Lelouchu. Da. Bolja i njegova glupa ideja. Ono, kolektivna svijest. Da se svi ujedine u kolektivnom nesvesnom i da, ono, da plivaju u toj primordijalnoj supi. A što najgore stvarno, ne razumijem kako se ljudima više sviđa druga sezona od prve. Pa, ja reći. Zato što ima više akcije, znači, više spektakla, a u stvari je sve to još gluplje. Znači, kad malo upališ mozak, onda i primijetiš sve te veće mane u drugoj sezoni. A pošto ima više akcije, znaš, onda se i ljudima više sviđa. A i povećali su fan servis na 11, bukvalno. I oni preokreti, koji tako nemaju smisla, da je to znači, ono... Radi za tebe, ne sad radi za drugo. Sad, ljudi prebacuju strane, likovi prebacuju strane gore nego ono kad su naprednjaci pojavili prvi put, pa su se preletali kod njih. I, to je to, znači, i cela ta, kako ne kažem, pokušaj da se sve što je ikad bilo popularno u animeu strpa na jedno mesto, nagomila na jedno mesto
i pomisao da će svako to da gleda, jer su utrpali sve popularne elemente, još od tipa Gundama, pa do, znači, ono, pa su bile klampice, pa imaš princa, pa imaš taktiku, pa imaš borbe robotima, pa imaš, znači, ono, sve što su ikada mislili. I to je i zbog toga kod GS nema integritet. Znači, nema sobstveno da kažemo nešto o čemu bi ga pamtio. To bukvalno gomila svih tropa, klišeja i elemenata koji su drugi anime čini popušeni i popularni. I to je, ja jako prezirem taj naslov, vjerojatno ste primetili i po onoj recenziji i svemu. Kako nema po čemu da ga pamtiš, Leluš pravi poze i govori da će biti kralj sveta. Ja. To. Meni je taj Leluš to kao, malo mi je, to jest ne malo, dosta mi je bio cringe. Znam da mnogi ga hvale, kao, pogotovo njegov glumca kao glasom tog Japanca, što kako ga je glumio, a meni je baš ispalo cringe to njegovo. Neka teatralnost, znači ta teatralnost i ta, da kažem, taj neki nastup koji je... Ko biš njegov glumac? Da li Jun Fukuyama, jel? Da, on je. Mislim, Jun Fukuyama. Nije Mamoru Miyano. Nije Mamoru Miyano. Nije. A ne znam da je Sidora mislila da je on. Da. Pa lako je pomisliti, zvuči slično. Uh-huh. Pa onako. A inače, a mislim ti preokreti, to, ja mislim da su oni bili samo da bi bili tu preokreti, bez ikakvog ovako smisla. Samo twistovi. Pa da. A da nemaju smisla. To je, znači, to je zapravo problem kada se nešto adaptira od originalnog materijala. Znači, bila kakva adaptacija ili iz novele ili iz manga bi probrala te neke delove koji su sumnjivo kvaliteta. Međutim, pošto je ovdje sve što je napisano ide u produkciju, tu je, znači, najdirektnije viđeno koliko je zapravo taj pristup manjkav. I nije da je nešto pomoglo ovima što je obrađuju light novela. Kad malo bolje razmislim, Legend of Galactic Heroes je nastala light novela, tako da... Nema tu ništa da se kaže. Nije od mislim od običnih novela je nastao. Pa da, od običnih jeste. Pa ne, to je više, reklasifikovali su kao light novele kasnije kad je to postalo popularno. Isto kao što je Ender's Game izbačen kao samo naučna fantastika, pa su reklasifikovali u Young Adult kasnije, ta kategorija popularna. To je, da kažemo, ekvivalent. Znači, Young Adult je, da kažemo, nešto kao light novela u Japan. Taj raspon kvaliteta, da ne kažemo ne kvaliteta. To je to. Da, uglavnom, Code Geass je baš. Pa ja da čekam treću sezonu da vidim šta će sad uraditi. Kako su? Pa, suštini, meni je jako drago što izlazi treća sezona. Iz prostog razloga što su tim izlaskom treće sezone usjebali ono jedinu dobru stvar koju je Code Geass imao, to je kraj. Kako uopće planiraju vratiti Lelusha? Pa i nije ni mrtav. Kao bi Jage Lelush nije umro, da. Da, bila je zamenika. Sve je bila gluma, nemam pojma, nija. Ili on već postao onaj od onih besmrtnika, što ne mogu da... Znaš, on je onaj kočijaš. On je mu kočijaš u zadnju. Ta scena je bila na kraju, joj. O, majko mila. Da li je Lelush živ. A u suštini kao, ljudi, ako je Lelush živ, onda sve ono što je uradio nema smisla. Je čovjek hteo sopstvenom žrtvom pokaže primjer, da se iskupi. Sad nam dolazi treća sezona, pa izgleda da ništa i pisce nije briga imali smisla. Ili ne, baš tako. Eno što kaže, evo, pokušavaju nekako da vrate ta popularnost kod Geassu sa ovim filmovima, recap filmovima, da malo kao, postojimo ime, alo, znači ono, volili se nas 50 godina nekih. Tako. Mislim, skoro sve danas, to je naravno ne skoro sve, ali dosta toga što danas izlazi su jednostavno remake-ovi ili neke nove sezone nečeg što je izišlo prije 10 godina ili više. Tako da nam pokazuje nekako koliko anime industrija ostala bez ideja. Baš tako je, ali ovo su baš najdirektniji mogući nastavci remake-ovi serija koje su tipa izlazile 2006. Da. Ponekad je to dobro, ponekad i nije. Recimo imamo Code Geass s jedne strane, s druge strane imamo Full Metal Panic četvrtu sezonu, imamo Bakija, imamo ne znam šta još, znači što izlazi koje je. Da, i neki dobri naslovi dobivaju. Nešto dobro, što je, zajebu se ljudi pa izbaciti ponešto dobro. Da. Propada anime. Pa, donekle.
propada anime već 10 godina, da ste meni živi zdrav. Prihvatio sam tu činjenicu. To. Si pominjao podcenjeno. Sad ću, evo baš sam krenuo. Ok, pa sad ovo ko me prati ovim grupama, znači ko me podcenjuje, ovo je Morionohako. Morionohako, apsolutno. Znači, da, taj... Sad, ono, to što su Meskari i Sidora naučile, da nije uopšte, da kad je izlazio, oni imali su šta problema sa prevođenjem. I zato je to jedan razlog zašto nije popularan. Mada iskreno, kad sam ga pogledao, shvatio sam da uopšte nije za mainstream publiku s obzirom koliko, što bi mnogi rekli da je dosadan. Jer zato što je čitava akcija je zapravo sve, kako kažem, verbalna akcija. Sve što je interesantno zapravo je izvučeno kroz dijalog. Kroz dijalog i kroz... Da, ekspozicija je uglavnom, i plus što je beše, nije linearno vremenski, tako? Da, nije. Nije ovaj, inače, to, pa bukvalo antimonogatari. Antimonogatari. Da. E, to, antimonogatari. Bukvalo to, a to je monogatari urađen kako treba. Da, još. Onda se isplati gledati. Da, itekako se isplati gledati. Da, to. Pa, još su ga uradile su ga ove klampice, to je sad su žene. Yes. A interesantno što mnogi koji vole klamp ni ne znaju za taj anime. Da, to je to što je krajnje netipično. Ovaj, krajnje netipično prvo zbog dizajna, dizajn je dosta realističniji. Ovaj, da. Što je... Pa nije kao naprijed Code Geass. Ne, nije. Ali Code Geass je rađen namjerno. Ako Code Geass je rađen kao noodle people i ovaj, čisto da bi privukao taj tip publike koje su bebi klampice su... Klampice su pre 10 godina, pa ono, 2006. su klampice još uvijek bile apsolutni zakon, ono, šta oni rade, to je bilo ono pojam, znači sve je bilo masivno popularno. Da. Ma da vidi si umorjeno hako taj njihov jao i dugački udovi džinovski šlači stil. Da, ima i toga. Svakako da. A inače, taj autor, pošto to je bazirano na novelu, nije ovaj lagana novela, to sam baš provjeravao, tog Natsuhiko Kyogoku. Što je interesantno, on je bio jedan od inspiracija za Nishio Ishina, kada je on krenuo piše. Da. Samo što ovaj jedan zna bolje, a drugi ne baš, što se tiče pisanja. A sad što se tiče priče, to je bukvalno ono što sam rekao, to bi volio da bi The Beginning bio. Da. Znači klasično, onako misterija sa ubistvima, bez ikakvih super moći. I da većina priča se svodi na dijaloge, pošto ono, i vidio sam mnogi ljudi, to što im je dosadan, pošto ima nekoliko epizode, bukvalno vidiš osobe ako sede za stolom i pričaju. Pa čak i sa dijalozima postoji način da se način izmini, u smislu... Montiranje, režiranje, režu. Da, to. Kurosawa. Možeš da snimiš dijaloge, da, što ti kažeš kao Kurosawa, ili možeš da ih snimiš kao George Lucas u prikve. Baš tako kao ono, kadar kontra kadar. Ako je Kurosawa recimo radi ovaj, tako što mu se uvek nešto u kadru kreće. Znači uvek. Znači gledajte kad Kurosawine filmove, čovjek ima kompoziciju pokreta kao niko, ono, ja mislim, ne mogu uporediti ni sa kim ovaj... Ne samo Seven Samurai, već i Ikiru. Ikiru je ono, zasnovan uglavnom na dijalozima, a svaki kadar je neku ruku živ. I to je, postoji način, što reče Pera, postoji način da se dijalog učini zanimljivim na neki način. Ili vizualnim pripovedanjem, znači nekim vizualnom ekspozicijom, ili samim montažom, promjenom kadrova, promjenom ovog rakursa ili bilo čega. Ovaj, tako da, da, znači, jako je moguće načiniti dijalog zanimljivim. Ko ume. Da. Pa je ono što volim jeste, i to je sama ta misterija, što zapravo ono što se ne govori ti sama anima nakon pa da još u prvoj epizodi skontaš koje je rešenje za misteriju, nego zapravo moraš čak i sam da razmišljaš i da malo pratiš te dijaloge. I to što je interesantno što su ti dijalozi onako bazirani. Dosta toga je bazirano po nekim tako istinitim događajima što se tiče japanske pa čak i kineske kulture. Znam da sam ovako pojedine dijelo sam tražio na Wikipediji. Da. Baš ima, traži razmišljanje, traži pažnju, traži ovaj... Da, ali nije onako da kažeš sad jeftino, pa da, na primjer, da je rešenje nešto samo što je autor znao. Da. Kao što je kod nekih. Pošto znam da sam u to vreme, pre toga sam pogledao da bio ovaj Race, koji kao kaže da je navodno misterija. Znam da su mnogi govorili kao da je Race najbolja ovako misterija koja je izašao u skorije vreme.
Eno, učitelj je sve pobio. Da, da, kao majko mi, znači. A toliko naglašavaju da je taj učitelj ubica, da je nevjerovatno. To je foreshadowing čisti, znači to je ono malo. A da. Pa bukvalno, dešao se u Japanu ko bi drugi ovaj kidnapovo i bio decu sem učitelja. Bože, Bože. Da. I ja to je. Najjači je bio od Chris Stakmana review na Erased. Jo, Bože. Da, A plus ocjenu, ne znam nija šta je. Da, da. Jo, Bože. Ja se jako dugo nisam toliko nasmio na neki review dok to nisam vidio. Pa taj Chris Stakman, on inače bukvalno dođe kao arkada, to jest glass reflection za film. Da. Da. Mislim, otprilike ništa ni ne kaže. Izređa formulacije i ćao. To će nekom se svidi, misliće da je pametno i jebe ga, tako nešto monogatari. Da. I ovaj, sad kad se sjetim da je zapravo ovaj Your Name, mislim da je to isto nahvalio baš. Moji tu je dao plus. Tu je dao najviše. To bio je dao top filmova za tu godinu. Jest, jao. Jao, Bože, dragi. A i onom samom Makoto Shinkai je onaj film bio bez... Your Name. Jedino što mu opraštam, što voli ovaj Angel's Egg. To sam kao... Da, to me isto napravio video koliko... Pa to još i bilo nešto donekad dobro. Ja, da, to je bila dobra analiza. Uspio opisati ono, plot animea koji je komplikovan. Angel's Egg je baš onako simbolički težak. Da. Ja, zato, težak, ali ono, sve ide preko videa, sve ide preko vizuala, tako da. Da. Ono, tako da. Mislim, nema nikakve ekspozicije u Angel's Eggu, ono, uglavnom samo nekoliko rečenica dijaloga ima i zato je više preko simbolike, preko estetike ide. Većinom kapiraš preko načina na koji je sve izloženo preko vizualnim jezikom i onda ko tim ne barata, neću kapira ništa. A da, simboli... a se može interpretirati na više načina. Otprilike kao nešto što su radili valjda i za Lane. Mm-hmm. Pa ne baš Mamoru Oshii rekao više da nije on nema pojma o čemu. Da. I pravo si. To, samo smo, samo smo htjeli da napravimo nešto da se ljudi čude i to je to. Znam da je u to vrijeme kad ga napravio Mamoru Oshii ovaj, raskrstio se sa crkom. Da. Pa se kao može interpretirati da je to kao njegova priča, kako je on se posveđao sa crkom. Tamo. Da, izgubio veru i ovaj... Da. On je taj veća stvar. No, to je isto jako interesantan način da se to gleda. Mada, manje više, svako će tumači prema svojim preferencijama, prema tome kako čovjek gleda na umet, kako čovjek gleda na generalnu umetnost i šta će naći zapravo... Šta će naći svoje, kako će se projektuje na to delo i ovaj i šta će u tome naći na osnovu sopstvenih ključnih preferencija. Mada, ono, to ne znači da je svačije tumačenje validno. Jer svako tumače. Kad tu neka klinika šta uradi, da zavata nešto sa vodom, znači nosi neko jaj, šta je to, nisam znao, to je sranje. E, to je znači... neka loli film iz 80-ih. To, kakav je ovo loli film iz 80-ih, sa ovom... Kako je ovo kupola što silazi sa krstovima? Nije kupola, nego kugla što silazi sa krstovima. Ne? Da. Šta se dešava ovo? Tako da, ono, da. U određenom, da kažem, na određenom razini znanja i umeća, već postaje svejedno, ali postaje subjektivna stvar što čovjek vidi. Ovaj, kako čovjek tumače neko djelo, naročito koje je kriptično i koje je tako ovaj, nejasno. Neću reći nejasno, ali ovaj, otvoreno za interpretaciju kao Angel's Egg. Da. Eto još jedan predsjednja, možda manje poznat anime Angel's Egg. Dodatak. Da. Pre ili poc? Pocenje. Pocenje, naravno. Okej, mislim smo to smo, ovaj, jesmo, imaš još nekoga? Da, još drugi ovaj što ste. Mm-hmm. Inače, samo da kažem, mislim da mora na Haku čak i, kako kažem, više pocijenje nego, na primjer, one kosete. Mm-hmm. Pa da nisam sa... Kosete? Barem što sam gledao po statistici. Mm-hmm. Da, još jedan samo kažem da mora na Haku je baš, s obzirom, mislim, naravno, Madhouse, ali baš je onako vizualno je jako lep anime. Da, tačno. Pogotovo kao... tako ima onako da gledaš tako pejzaže, šta već, onako iz daleka. Lično baš ja... onako... Mm-hmm. Kaži.
Pa htio se kažem, baš onako, čak i za ljude koji se lože na animaciju, mm-hmm. mnogima prođe ovaj naslov. Da, provuču se kroz ovaj, kroz ruke. Mene recimo podsjeća stilizaciju na Hashira Melos deo i za ovaj bunga. Da, da, da. Pa znam da isti režiser. Pa tako sam mislio. Zato što je ta stilizacija likova i, ovaj, i ta generalno upotreba boja, uglova i toga svega, baš mnogo lepo izgleda. Samo što je da, naravno... Da, čak i muzika. Da, i muzika. Samo što je naravno za Hashira Melos dobio mnogo veći budžet nego za ovo. Tako da ono izgleda, naravno, tako da ono izgleda, to su dve epizode u kojoj je sabijen budžet za prosječnu seriju. Jeb ga Madhouse budžet, ali kad je bio dobar. Madhouse budžet, dok je imao zaleđen, da. Dok nije morao da se izvlači. Okay. Da, sam mora da pravi moje anime. Da, joj majko, naštali smo spali. Okay. Tebi su ostali, Vilime, tebi su ostali već precenjeni, jel tako? Pa da, još jedan podcenjen sam htio. Aha, dobro. Slobodno. Pa to je isto, Madhouse, onako stariji, a Boogie Pop Phantom. To je fin anime. Da, pa dosta malo ako me asocira na Lane, znam da su ga neki oko poredili. Mm-hmm. Ima taj... Mm-hmm. A nije bitno, hoću da kažem, ima sličan Štimong. Ona ima sličnu, da kažem, atmosferu nego kao Lane. Da, da, da. Samo što mislim da je Lane tehnički bio malo više poznatiji nego ovaj Boogie Pop. Lane je daleko poznatiji. Interesantno je što je Boogie Pop, znači to je adaptacija, ovaj put je adaptacija lagane novele. Te Boogie Pop novele je zapravo započeo taj trend što se tiče laganih novela u Japanu. Mm-hmm. Nije bilo ironično kad... toga. Pa ne znam, ono što sam ja vidio kaže da jedan je od uticajnijih. Pa jeste. Malo ironično, kad pogledaš. Izvim. Pa ne, počeli su i drugi, recimo, jedan od najranijih onako uspešnih lagana novela u anime adaptacije, mislim, sad je zaboravljena većinom, ali bio jako popularno u vreme Slayers. Slayers, da. Slayers, da, da. A to je 95. To je bilo već još ranije, da. Da. A onda kad pogledaš šta su danas postale lagane novele. Slayersi su imali ko zna koliko nastavaka i filmova i svega, ono je bilo ultra popularno tada. Sad malo ko da ga išti pominje, malo ko da ga iko i pominje. Pa jebem li ga. Pa da. To da, takav ovaj tip serije da je popularan samo dok je aktualan, jedna su valjda tu kapirali i krenuli još tancaju. Što je Slayers je opet ono što je većina light novela sada. Tačno. Rekao bih, bile su dosta... Slično tome od početka. Pa formulatično dosta, imali su tu formu, da kažemo ga, kako to, ko to deluje. Madonna. Pa da. Možda je, kaže, nastavi. Ovaj Boogie Pop možete gledati kao dobra interpretacija, kao je to što se tiče odrastanja. Pošto je, interesantna je ta priča, pa kao ti sve probleme koje ta deca imaju, ti tako nadprirodne mogu se shvatiti kao neke od problema što se tiče odrastanja. I kako to ume da bude teško. Što se tiče, ako otprilike dobro je coming of age priča. Da, da, da. Jedino što je malo problem jeste što za razliku, eto, na primjer od Lane-a, ima previše likova i onako, i nemaš baš dovoljno vremena onako da ti stane do nekog lika. Da, da. Za razliku, na primjer Lane, da imaš baš samo jednog onako glavnog lika baš. To znači, manje, nema toliko fokusa kao Lane. Pa da, i malo... Fokus je razbacan na druge likove i da. Da, a malo jeste Madhouse, ali ipak to je sad stari Madhouse. Tada, onako, animacija baš nije dobro ostarila. Dobro, da. Pa jedan od problema jeste što, mislim, što se tiče dizajna likova, dosta likova baš liče isto. A sad, onako, je malo i teže raspoznati ih. Posjećam na muši... Znaš, posjećam je da Mušiši imao podosta likova koji su isto izgledali tako. Eto tako. Još najgore što u većini slučaja, pošto ipak je u srednjoj školi, dosta likova to nosi istu odeću. Onda sa srećom u razlikovanju. Da ih počneš miješati. A Boogie Pop je baš ovako i dobar što se tiče režije ovako anime. Volim te... Na primjer, što se tiče zvuka, tako od muzike, onaj, što stavno čuješ onaj eho, to je onaj kao sonar. Mm-hmm. Do. I uopšte, onako, jako dobar, mislim, sad nije pravi horor, ali onako neki, imate horor elemente, pogotovo onako još tam
mračnije ovako, atmosfera. Mislim da je reč koju tražiš, thriller. Thriller. Da, thriller. E, hvala ti, Perica. Okej. Da, okej, hoćemo pređemo na... Maš još šta da dodaš? Vilime ili da pređemo? Ne, to je to. Gledajte obovo naslovo. Da je biti GS. Baš tako. Denime, mislim da reda tebe. Hajde, moj predsjednji naslov, koji je predsjednji restoran, je Aldo Aziro. Aldo Aziro, odlično. To stvarno, ono, kako su mogli i meka anime usrati tako što su nacrtali ih u stilu CGI robota i glavni likovi su sve neki srednjoškolci, pogotovo ovaj protagonista koji je neki bezemocionalni lik koji, znaš, ono, može svakoga pobijeti. Ono, imam podosta problema s tim animeom i onda kad ga gledam u top listama da je jedan od najboljih meka anime, onda mi dođe ono baš... Onda mi dođe, ja kažem, plači. Najbolje. Što kažu Nemci, drugi najbolji meka anime. Da, drugi najbolji meka. Koji je prvi, kod gleda? Ja gledao sam neko Evangelion. Nemačko top. Ja, on je najbolji. Ja. Nego drugi najbolji Aldo Aziro, sjećaš se one top liste, one Njemačke što smo gledali. Da, a bilo je užasno, bre. Samo dva, od 10, samo dva su dobra. Ovaj Gurren Lagann i Evangelion. Ja, ono, sve ostalo što je uglavnom većina ovih mekanima što stavljaju ovim modernim listama je sve nešto poslije 2000. Pa da, i sve su onako poznati. Napravim da su bacio barem one Zega Pain ili Razefon, ali ništa. Da, Draxefon ili tako nešto. Ovaj, meni je bila genijalna, FND je pisao opis za Aldo Aziro ove sezone za Emu Galaxy. I onda je ubacivo neke takve urnebe sa subtitlove da je to strašno. Ovaj, fazon, na Marsu nema piletine, ekstra sam popizdeo. Ili to, ali sad ću malo da ti jebem kao Niko. To, i veruj mi, deluje bolje nego original serija. To je bolje nego original serija. To. Morat ću da vam dam link. Stavit ću link u stvari u opis kad budem kačio video. Dobro se me posjetio na to, ljudi otišli na Mars i odjednom postali neke elitisti, znaš, no, mi Marsovci smo bolji, Mars planeta je bolja Mars od Zemlje. Mi Marsovci vi poj sirotinjo, kao ono, pa hteli su da naprave Gundam samo bez onog građanskog pre ovoga, predvidanja. Bez ikakve sive moralnosti. Bez ikakve sive moralnosti. Svi sa Marsa, sa izuzetkom onog jednog jedinog tipa za kojeg znamo, su, mi smo toliko bolji od Zemlje, najdemo da ih sve koljemo, muve pod našim nogama, mudri, da, i pogledajte kako mi imamo superiorne robote, one i protagoniste ih naravno sve nekako pobedi sa svojim sranje robotom, jer on najpametniji, najbolji čovjek na svijetu, svi ovi trenirani jebeni vojnici su kurac za ovog srednje školca. Apsolutni kurac, tako znači dalje. Najkrasniji. Ne, to je meni najveći problem, ne CGI robot ili nešto. Pa činjenica da je glavni lik... Glavni lik je najveći problem. Glavni lik najveći problem je glavni lik genije na papiru. Pa, i nema nikakve ličnosti. Mislim, ima ličnost, ali samo je onako dosadni stoik, što je možda najgora stvar. Jest, ima stoika koji su dobri, ali ovaj nije. Ne. Ovaj definitivno nije. Ne da ljudi ne znaju kako pišu stoika. To je to. Okej, znači to je bila prva precenjena. Koja bi bila druga precenjena? Pa eto, može Sword Art Online, pošto neće nikoga spominjati. Nije ga pominjao niko. Opet postaje relevantan, opet izlaze neki filmovi, neke alternativne dimenzije, ne znam. Da. Izaće live action film, će izaći, čuo sam. El Netflixu, tako? Ne znam nija više. Boga pitaj. Netflixova serija, ja mislim. Da, rekao što će glumci biti ovaj Azijeti ovaj put. Ko da će to popraviti skriptu. Da, to Rafael popravio sve. Mogli su da stave ove ne Azijate u Full Metal Alchemist, to bi možda i spaslo film, tako da. Ili u Titane. Ali ovako sad jebi ga. So, potpuno je sve jedno u suštini. Potpuno je sve jedno jer radnja nema nikakve veze sa tim koje su nacionalnosti glavni likovi. To može da bude bilo ko. Kad su tužili ovaj Altered Carbon,
Dobro, nije anime, ali tužili su ga za whitewashing. Kao posle prve epizode. Ao, brat. Ako ne mogu da verim. Mislim, jesi uopšte pročitao opis ili malo dublje što se tiče priče? Pa i ne baš. Pogledao sam prvu epizodu i nije me nešto vukalo, ide dalje. Tako da... Pa, poprilično je onako zaboravan. Verujem da jesam, tako da, vizuali su bili sjajni, ali to me držalo tipa 45 minuta, onda kad se vidio koliko je sve šuplje, onda sam samo rekao, ma dajte ljudi. Aj, se... malo ti dijalozi su onako glupavi, pokušavaju da ispadne pametniji nego što jesu, a onda onako kad malo pogledaš, onako govore neke opšte stvari, samo onako da. Dodi neke lepe sci-fi reči. Da, da, da. To je sam, ba, šuplje isprazno kao Psycho Pass od prilike. Gde su svi? Jesam čujem svi? Čujemo. E, dobro. Pošto ovaj, samo ja i samo ovaj, Vilim i ja ovo diskutujemo, tako da čisto da znam da ste još, da niste otišli iz ovoga, iz programa. To je to. Ovaj, pa jesam tačno, baš su ga, krenuli su ga dosta sa priču, sa tim, sa namerom da to deluje kao neka, ne znam ja, kao Stadalon kompleks ili tako nešto. Stadalon kompleks koji je vrhunski odradio taj tu temu prebacivanja ličnosti u druga tela i šta možda se sve radi sa tim. Možete sad. Sad možete. Izvinite što sam preuzeo da pričamo o Netflix serijama. Da, to je to. Ok, denime, ajmo dalje. Ajmo, znači šta smo reći? Sword Art Online. Šta ne valja? Šta ne valja je, ništa, lakše je reći šta valja, ali možda sama prva epizoda nije loša bila i onda skontaš da je sve to neko barenje pičoka po virtualnom svijetu i ne znam, neka lažna tenzija, lažna drama i loši jednodimenzionalni negativci i onda od druge sezone, znaš, na druga polovica prve sezone nekako unište to isto, znači nema više ni tenzije sa smrti, nego odjedno može svako preživjeti. I u drugoj sezoni ga prave ženskim likom i da, ženski Kirito. Ono, znaš, fanservice. Kirito ali kada. U drugoj sezoni je tenzija to što imamo zlikovca slovatelja koji će ženiti Asunu ili nešto. To je tenzija za drugu sezonu. Aha, to je žensko Kirito. To je tenzija za publiku. Najgore, ovaj Sword Art Online je... Zar nije on jedan od razloga zašto započeo ovaj tu trend za te isekaj anime? Da. U drugom svetu, to je u suštini povukao je gomilu, ne zna šta je gore od toga što je nastalo posle njega, znači ta ostavština Sword Art Online. Da, dobili smo ReZero, eto. Dobili smo Gate. Dobili smo šta se dobili smo još... Jao, Gate, ta... Jao, moje propaganda japanske ove... Uvijske. Sobu smo dobili isto. Pa znaš kako je to, ono, znaš, kad malo počinješ kritikovati japansku vlast, odjednom ti postane kontroverza na anime, a kad ga fališ ko u Gate-u, onda svi ga dižu u nebes. Da. Zad je tako Hayao Miyazaki malo popio kritiku kad je napravio onaj svoj Wind Rises. Pa popio kritiku zato što je, kako da kažem, predstavio kontroverznu ličnost iz drugog svjetskog rata onako u pozitivnom svetlu. A Japanci onako malo pokušavaju da zatrpaju svoju prošlost. Da. Nije se desilo, nije ne to. A dobro, on ga je predstavio onog kao genijalnog dizajnera ovih borbenih aviona, da. Znači više gledao kao inženjera njega, kao kvalitetnog inženjera tih aviona borbenih, kao, iako se to na kraj koristilo za ubijanje civila i drugih vojnika. Baš to. Ali to je sam film na kraju uspio ubaciti u njegovu priču oko toga. Znači tu ljepotu, ali koja se na kraju za loše svrhe koristila. Da, nego šta sam ti još reći od ovih podcijenjenih animea. Uh-huh. Trenutno gledam Akage no Anne, znači onaj Anne of the Green Gables. Gledao sam to davno još kao klinac i gledam ga sad opet iz početka. I to je,
to je za mene super anime, ono, jer je to period piece sa 19. stoljeće, slice of life setting, ali ono funkcioniše zbog karaktera, zbog dijaloga kako je napisano sve to, ono, baš je interesantno pratiti tu malu glavnu junakinju, kako ona stalo sa njenom velikom maštom, kako sa ostalima priča. Ja to ljudima preporučio, jer je to, taj naslov jest bio prije popularan u podosta zemalja, ali ne znam, danas ga ovi novi anime fanovi ne daju mu šancu, jer je star naslov, znaš, prije 2000. Generalno taj World Masterpiece Theater, ta cijela ta kolekcija anime koji su bili često prvo režisersko iskustvo likovima, ljudima koji su danas jako značajni, jako bitni u anime svetu, znači vidjelo se šta je ono i sirovi talent od svih tih ljudi, šta može da napravi. To su, znači, to su prve anime poduhvati većine tih ljudi, znači tipa Takahata. Tu je recimo, Isao Takahata je meni čini režiser, i tu da, je Hayao Miyazaki isto radio. Hayao Miyazaki, da. To. Radili su, ja mislim, Satoshi Kon isto radio to nešto, nisam siguran. Da li je, čekaj, to su 70. On je tipa 60. godište, tako da ne verujem. Jedino ako nije bio baš mali genije, Bog da mu dušu prosti. Da, znači, World Masterpiece Theater koje, obrade klasičnih priča koje su, da kažemo, jako majstorno režirane, scenarisane i sve živo, znači, baš su ga dobro uradili sve. Okay. I drugi anime koji bi preporučio, spomenuli smo ga, Aoi Bungaku, zato što je adaptacija toliko kvalitetnih literalnih radova japanskih u anime formi. I odlična je kompilacija, ta antologija tih kvalitetnih radova u samo oko 12-13 epizoda. Tačno. Da. Pa, šest priča dobiješ, šest kvalitetnih priča. Mislim, peto i šesto su više spojili kao jednu priču, ali u dvije epizode. Najkvalitetnija je prva. Ja, isti je setting, ali najkvalitetnija je prva priča za mene, No Longer Human, na kojoj se četiri epizode najviše. Jer je semi-autobiografska priča, poluautobiografska priča. Dazaj je bio mnogo problematičan čovjek i najviše deo sebe je ubacio baš u taj No Longer Human, jer je imao te ogromne konflikte kao čovjek koji je... Pazi, to su 20. godine u Japanu, to je, znači, bila ogroman pritisak na čoveka da ispuni svoju društvenu dužnost. I on kao pes, kao umetnik, jel te, nije to ispunjavao i većinom je bio mučen samo sa sopstvenom krivicom, znači sopstvenim osjećajem krivice zato što ne radi kako bi trebalo da radi. I to je, iz toga izvlači inspiraciju za sve što je pisao. Ja, to je komplikovan bio proces japanski, jer se prelazilo iz feudalnog Japana u moderno društvo, znači poslije Prvog svjetskog rata. I ja, podosta se tako ljudi nalazilo, kao i on. Ali eto, on je to uspio u svoju priču ubaciti sebe malo, znači malo više sebe ubacio, kako imao problema sa depresijom, sa tim pokušajima ubistva. I ja, nažalost, se i to desilo na kraju. Ali to bi ja bi to svakome preporučio, jer anime jest novi. Kad je izašao, 2010. ili tako, ne znam. 9. ili 10. 9. Ja, tako, 2009. 10. znači nije stariji od Isusa, a izgleda fino, izgleda super, znači visoko budžetan je, još samo kad bi ga i ostali znali, znači kad bi malo više znali o njemu. To je druga priča, ne valja. Moja lično Hashira Melos, zato što je to nekako mi je leglo najbolje, baš je ono, mene recimo baš to najviše pokvajače valjda pogodilo, a vidi se da su tu epizodu nadrkali najviše, znači što se kaže, u nju su ubacili sve što su mogli da ubaci. Sviđa mi se to vizualno pripovedanje, odlična je ta priča. A jedino mi se nije svidjela ona Tite Kubo priča. To, da, ono samo, da. To baš odskače. To baš odskače. To je već komedija bila, ali... Dobro, ne zna ni ono samo šta je. Oni su pokušali da to pitchuju, da to bace kao komediju,
pa na posle uvedu te neke elemente horora i trilera i ono, ne znam, nije čega se... Ali ne uspevam taj horor. I nije baš, smo više ličili na parodiju nego na horor. Zato što nije postavljeno dobro. Pa da, mislim, kao glavni strah taj što izazivio jeste ona drvoš, kako se da, koje je već bilo. A izgleda malo više komično, onako, kad ga vidiš pogled, gleda u drvo i onako uplaši se. Da, i kao po žizi pod drvom trešnje i pobegne, ne može trpi. Pa što najgore od svih priča, ta druga priča je jedina koja je onako podsjeća na neki onako klasični modern anime. Da. Loše. Toliko je, da. Nekako su malo čudno izrežirali, adaptirali svega živog. Okay. Pa da, otprilike onako što si ti rekao u tvojoj recenziji, Scar, otprilike epizoda Bleacha na filmskom budžetu. Da, na filmskom budžetu sa drugim likovima, ali sa istom stilizacijom i sa istim načinom, da kažemo, izlaganja radnje, što nije baš najpreporučljivije. Okay. Da. U međuvremenu nam se pridružio Fujiwara, možda se predstaviš ljudima samo koji si, pa da... Da, Pavle Kovačević, moderator grupe Svet animea i Anime Manga Srbija, doduše ljudi su odatle imali neki hate momente, pa malo čudno zvuči, ali dobro. Okej, okay, ali kaži ti nama šta je po tebi podcenjeno, precenjeno, znači ta... Pa da, počeo bih sa Fate Stay Night Unlimited Blade Works, koji je mnogo precenjen. Jasno. Pre svega što ljudi predstavljaju animaciju u tom animeu kao da je da doživiš orgazam, a zapravo je očajno odrađena. Pogotovo neki šašavo odrađeni animacijski šatovi su tipa pauziraš u jednom momentu i doživiš toliko awkward moment, da je to neverovatno. Znači off model je neki bio, a? Pa, bukvalno. Pogotovo da ne pričamo o glavnom liku, to je svaki Fate koji je određen od Kino Konasua imao tu čast da ima tako do jaja unikatnog glavnog lika. Imam osjeći da se Kiritsugu u grobu prevrće. Šta je napravio od Shiro? Kao kardanska osobina, da. Ne, to. Onda, šta bih također mogao da kažem kao precenjeno govno, Hotaru Binomori je film. Mislim, toliko ljudi to hvale da je neko remek delo sa prelepim dramatičnim krajem, a zapravo da tog kraja nije bilo koje bi poenta filma. Upravo tako, čista emocionalna pornjava. Da, eto. Kad se osjećanja pretpostavljaju. Znači, kad se osjećanja pretpostavljaju, umjesto da se grade kroz dijalog, interakciju, to. Znači... Možda bi neki bolji efekt imalo da je nekako kao serija određena, pa da se gradi momenat tokom koliko epizoda, nemam pojma, 20 i nešto epizoda da je imalo, pa da se gradi neki tako moment i da je drugačije predstavljena priča, da mnogo drugačije supernaturalne stvari se dešavaju, da neku avanturu doživi taj film. To se negde... Pa makar da je 2 sata dugačak umjesto 40 nešto minuta, to bi već... Jednostavno, nedovoljno vremena se izgradi odnos među dva lika, nedovoljno vremena da nas bude briga za njih dvoje. Čak, toliko je hladnokrno zapravo da je uopšte glupo pričati da to film sa prelepim dramatičnim krajem. Eto. To je to, point taken. Ok, sad šta bih rekao za, za podcenjene naslove? Pretpostavljam, jedan mogu da pogodim. Pretpostavljam da mogu da pogodim jedan. No ne možeš. Aj, ispaljuj. Da ne budem toliko klasičan po sebi, prvo ću da spomenem film Colorful, koji je, po mom mišljenju, jako, jako lepo određen film sa baš realističnim likovima i samom tematikom kojom se bavi. Također, zajebi me bilo kakvih Makoto Shinkai animacija, ovo
jeste da je art style nekako jednostavan u ovom filmu kod likova, ali pozadine su zaista prelepe. Dobro. I ovaj sam ovaj character development je dobro odrađen prilično. Redeeming arc otprilike, znači da, arc iskupljenja, znači glavni lik se iskupljuje u suštini. Da, baš ovaj... to i sam njegov development kroz film je odličan. Tako da bih svakome preporučio da ovaj film pogleda. Vredi. I možda da vide šta je zapravo Makoto Shinkai done right. Da kako bi se to... Ako izuzmemo Lepa nebesa i to. Ovo, i da, da ne gledamo na... ovaj, da, današnje stvari koje izbacuje. Da, tako je. Tako nešto. Okay. I naravno nešto što mislim da treba baš više ljubavi da ima, to je naravno moj omiljeni anime Ashita no Joe. Tada! Plot twista. A neverovatno, ne, nikad ne bih pogodio, da. to slika što je na Discordu. Da, profilci, da, to. I mogu olako reći da je to anime koji, da je to najlepši anime koji sam ja odgledao do sad. Iako ih nisam mnogo odgledao, ali sumnjam da će išta tu lepotu moći da prevaziđe. Prvenstveno što prikazuje šta je zapravo rivalstvo u animeima i kako je rivalstvo u animeima počelo, tako i do friendshipa koji postoji. Prosto ne bih mogao ništa da konkretno poredim s ovim, čak i ako ima još bokserskih animea, nemam baš toliko mnogo, ali ništa, ja mislim, od takve vrste animea ne može se porediti s ovim. Da, ali... Baš je pravo unikatno delo koje je određeno, pogotovo za taj sport, a i sami stvari koje se bavi za glavnog lika i šta da, nje ovaj, kroz ceo anime. Da, i ja iako još nisam završio Ashita no Joe, ali planiram ga nastaviti definitivno. Nešto što se meni osobno sviđa kod njega je što baš onako na neki mračni način pokazuje sport boksa, što pogotovo u današnje doba mislim da uopće nema sportskog animea koji na tako nekako, kako da kažem, zato ne može ništa se poredi sa... Zato što nije, mislim, jeste anime u boksu, ali je napisan kao drama u usponu i padu jednog čoveka, da, a ne kao, samo sport je primarna stvar, a zapravo likovi i drama je u pozadini. Priča je bazirana na karakterima, ne na samom nadmetanju, nego na karakterima. Pa da, i... Kaži. Htio sam da kažem samo, možda je podcenjen da van Japana, ali znam da su Japanu onako uopšteno smatra jednom od najboljih sportskih mangi svih vremena, onako... Da, pa u skoro, mainstream i sve. Skoro svačemu rade reference na Ashita no Joe. Pa da, veoma su česte, zato što uopšte poznat. Da, i u skorije vreme smo imali live action koji je bio užasan, ali je bio, znači imao ga je. Da je Yusuke Seiya imao 30 hila sa svoj krevetom, znači kada je više glubio Rikishija. Ja ne znam kako uspravo. Vjerojatno su ga CGI-ovali. Ne vjerujem da je išao znači, na Christiana Bale-a da bi to uradio. Čovjek je kao moja od kolenica, prilike, u struku. U filmu je lik od Joe-a, ne znam sad koga je glumio točno, ne sjećam se, ali izgledao je onako kao neki J-pop idol. Jeste. Da, užasno izgledalo. Da, što je pogotovo čudno, jer on je izgledao kao neki J-pop idol, a u svijetu je koji je onako sav... Ne J-popast. nije J-popast uopšte. Znači to... Baš su ga usrali lepo, ali činjenica da je Joe Japanu još uvek jako, jako bitan. Da. Naravno, ali generalno globalno i nije toliko popularan i zaista zaslužuje mnogo više ljubavi od fanova anime.
pre svega zato što nije uvožen. Nije našo ovaj, nisu ga uvozili kao što su uvozili Harloka ili ovaj da. Galaxy Express ili šta su već sve uvozili, Tezuku i sve živo. Znači nije imao problem na zapadu kao što ima u Japanu. Tako da je posto relativno japanska stvar, onako da je ovaj da je, ali da je ono baš kao obavezna lektira svakome ko se makar malo zainteresuje za nešto drugačije, za nešto malo bolje. Okay. Da, zaista mislim da svako ko voli japansku animaciju i anime treba da pogleda to. Ne treba, mora, to je... Da, the must, znači to je baš i lektira, ajde, ponovit ćemo reći lektira dosta puta, ali, ali jeste lektira baš. Ove, ok, hvala ti. Sad, ko je, na koga, a mene je red, da, na koga li je red. Ok, ne, probat ću da se zadržava mnogo. Precenjene, popularne stvari sam ubacio dve serije koje do sad nismo pominjali. Prva je Steins Gate, druga je Psycho Pass. To je to. Psycho Pass. Pera možda stručni da opiše ovaj Psycho Pass od mene. Što se Steins Gate-a tiče, to je jebena haremčina koja se pravi da je naučna fantastika i koja puca neku dubinu. Koja, ovaj... Mene to, ne znam zašto, ali jako nervira. Ja ću više da cijenim seriju koja je čisti fanservice i koja se ne pravi na to što jeste. Ću više cijenim High School DxD nego Psycho Pass. Bukvalno. Više, znači više poštujem. Ne volim nijedan drugu, ali ovo više poštujem jer se bar pravi da ne pravi da nešto što nije. Da, upravo tako. Znači, a što se Psycho Passa tiče, to je standalone kompleks za ono, for dummies. Znači, sad ovom kompleks za gledaju sa jeftinim ulaznicama. To je, znači, sve ono što je, cijela ta prvo misa o društvu je užasno simplifikovana, drugo, likovi su kartonski, sečci, treće, ona jebeni negativac. Ono je, znači, ono je možda najomraženiji lik koga sam ikada video. To je, znači, ono malo pretenciozno, ono, belokosogovance koje baca citate koji nemaju veze s dupetom s onim što se trenutno radi na ekranu. Nego samo da vidi koliko je, ono, koliko sam ja pametan i ono, koliko sam načitan i kao ujer, koliko smo zajebani. Pa vidi, znam sve science fiction knjige, one poznate. To, znači, citiram, ajmo malo Gibsona da citiram, ajmo malo Clarka da citiram, Philip K. Dicka malo. Ali ne razumete vi Psycho Pass, niste vi čitali Platonovu državu, tek tad možete zapravo da ga razumete. To, tek tad možete, Platonovu državu. Pa citiram malo Slobine godine raspleta, citiram od Slobe Miloševića i tako, malo političke filozofije tamo van. Znači, to je, bukvalno su bacili Slobine godine raspleta, neki citat imalo bi isto smisla koji sve ostalo, to je snimalo. Znači, pokušao je se napravi pametna serija. Ja volim pametne serije jako, ali serije koje se prave da su pametne ne mogu da smislim. Znači, to je... Tako da, to su dve serije koje su precenjene. Dve serije koje su podcenjene, ovo sam izvukao, znači, iz najdubljih dubina. Prva je Book of Bantora, druga je Kemono no Souja Erin. Počet ću sa Erin prvo. Kemono no Souja Erin se radi u istom univerzumu kao Seirei no Moribito, koji je također izuzetna serija, ali dosta popularnija. Ali samo što je ta serija starija. Erin je starija od serije. Ja mislim da je Erin izlazila negde da li 2002. treće, nemam pojma. Tipa 90 nešto ljudi nema pojma o čemu se... Šta je to? Onih 10% bi umrlo za Erin. To je jako mala, jako obskurna baza fanova, ali jako, jako, da kažemo... prijemčiva, jako žuri i jako velik, jako snažna, intenzivna baza fanova, a postoji i razlog. Poredio bih je najbolje sa ovom Anne of the Green Gables, to je, znači, neki coming of age story, znači priča o odrasli njene devojčice od tipa 10 do njenih, od njenih 10 do 20 godina, u kojoj je interakcija sa drugim likovima u tom fantazijskom svetu. Znači, svet je iz serije, ne more biti. Znači, imaju čudovišta, imaju, znači, te magijske moće, to. A ona se, ona odrasta da postane sveštenica, da postane neki, da kažemo, čuvar demona ili tako nešto. I te njene interakcije sa ljudima i to njeno odrastanje, sazrevanje, i što kaže, svaka rečenica je na mestu, svaki događaj je na mestu, sve je, znači, pod konac napisano. I to je fantastično. To je, druga, a što se tiče Book of Bantora, to je, znači,
Ne znam zašto je toliko podcenjeno, pošto je pravljeno po svim, da kažemo, kalupima koji bi mogli da budu, ono, koji bi trebalo da budu popularni. Možda je neka greška u produkciji, možda jednostavno naišlo pogrešno vreme, kao Kyosogiga. Ali jako zanimljivo koncipiran sve. Ja mislim da je po knjigama rađeno ili tako nešto. Gde su svet koji je jako lepo, da kažemo, opisan. Stvar je u tome da neko kad umre, od njegovog života, njegovog života napravi se knjiga. Znači, bukvalno se stvori knjiga, fazon, ispred njega. I onda imamo ekipu koja skuplja te knjige i slaže ih tamo u tu arhivu, a imamo ekipu koja hoće da napravi što bolju knjigu, pa pravi razne, da kažemo, razne nepočinstva po svetu. I imamo treću grupu koja te druge sprečava. I tu su tipa desetine likova, to predstavljenih, počeo od ove glavne likuše koja je ono, jako interesantno koncipirana kao neko ko zna sve, fazon, ali ne na neki dosadan način, nešto nalik na Akagija ili tako nešto, ili na Tokuči, znači neko ko je iznad situacije, koji povremeno upadne u neko blato, ali se izvuče time što je ono daleko iznad svih po veštini. Par delova ima koji su drugačije režirani, koji kreću od tipa zadnje scene prema, pa onda on kreće od ishodišta, pa onda kako su došli do toga. Ima jedan karakterni ark koji je takav. Sve u svemu, jako vešto napisano, jako vešto režirano, dizajn likova je odličan, krajnje raznovrstan. Moći i ono kao sposobnosti su jako zanimljivo definisane i sam sukup tih moći i taktike i to kako se ko nadmudruje time. To je isto lepo prikazano. Pa kako bi ga opisao? Ne mogu da ga opišem, baš recimo, ne mogu da mu nađem neku alternativu ili ekvivalent u ovim ostalim animeom. Read or Die? Read or Die je... ne baš. Read or Die pomoću sa Jojo-om, recimo. Mm-hmm. Pa za tim nadmudrivanjima moći i dodaš, recimo, ko je, recimo, Motoko kao glavni lik. Kusanagi. Tako nešto. To je taj, znači, taj neki overarching glavni ženski lik, onako, strong independent woman, što bi rekli, što bi neki braće feministi. I to je to, znači, to su dva, šta bi još preporučio? Recimo, kad bi preporučio film, to bi bila Arkadija, naravno, i Macross Plus. Macross Plus, koji je tipa nešto najbolje što je izašlo pod Macrossom. To što je Macross je uglavnom prilično neozbiljna franšiza, da se ne lažemo. Macross, ne Robotech. Robotech je flanderizovan i ali Macross Plus je tako urađen da se naravno oslanja na dosadašnji univerzum, ali likovi i interakcije između tih likova čine da oni deluju kao živi, zato što je svako od njih od tih likova, svako ima neku tačku sa koju možda se vežemo. I niko od njih nije savršen. Svaki je pravio sranje, svaki je nešto. Taj portret likova je jako bitan. Jedna jako zanimljiva stvar u ovome američkom dubu, engleskom dubu za Macross Plus, glavnog lika je tumačio Bryan Cranston. Walter White lično. Tako da je... Nešto se prekide. Cranston je bio u Moćnim Rangerima pre toga i davao je glasove. On bio i Fei Long također. Fei Long u ovom, ali ima drugo ime, naravno. Nije se predstavljao kao bio je Lee nešto, nemam pojma. Tako ćeš ga naći pod pseudonimom. I sve u svemu, da, to je što bi bilo. I Gene Rome, možda Wolf Brigade od filmova, ali dobro, to je manje više poznato većinom. Zadnjih 10 godina sam pominjao Wolf Brigade svuda gde sam mogao. I da, to bi bilo to. Mislim da je to to. A Shigurui? Shigurui je... i to je, mislim, prilično poznato. Da ne kažem zloglasno, ali zloglašeno. Šta bismo mogli još? Je li ima neki random naslov da se stavi u bilo koju grupu? Pa možda neko sete, mada ja to nisam gledao, tako da ako Kozet? Neko ima nešto kaže. Da. Peti Kozet, ja bih možda spomenuo, ovo nije anime, ovo je manga, nema još anime adaptaciju. I vjerovatno ne bi funkcionirala, to je Innocent, ja bih to pripravio. Da. To sam znači, ne znam koliko je vas i čitalo, to je kao u 18. stoljeću u Francuskoj, prije Francuske, gdje i prati ovu obitelj Sanson, kao obitelj ovih krvnih.
Pa taj što je ovaj crtao i pisao Innocent, ima ovaj drugu njegovu mangu, ne Koko na Hito. Mislim da je ta manga isto jako dobro o planinarenju. To nisam čitao, ali čuo sam. Ja jesam čitao Innocent. Da. I mogu da kažem, pa lepo je nacrtan. Ja ih zovem ovaj, kako ih ja zovem? Chlamydia Boys, da. Chlamydia, zato što je muštro. Ima taj kao bishonen stil. Ne, i po tome se i može znati ko je glavni lik, jer svi likovi u pozadini su nacrtani onako ne tako lijepo. ja ih stvarno zovem zato što usne su im nešto mnogo čudno nacrtane, izgledaju kao da imaju klamidiju ili tako nešto, pa sam ih zvao STD boys ili tako nešto, znači samo što svi izgledaju kao da skupljaju ove polne bolesti kao Pokemon, zato što verovatno to i rade, budući da je u pitanju Francuska tipa od 18. veku. Mislim, Innocent, osim naravno što se tiče toga bishonen stila, relativno dobro prikazuje to razdoblje. Ne znam, ja iskreno mislim da je kako da objasnim, nepotrebno edgy sranje na Tokyo Ghoul. Zato sam rekao da je lepo nacrtan, kao da kažem nešto je lepo. Makar nešto da bude dobro u tom. Ali nisam uspio daleko da dospem u njemu, možda postaje bolje. Zavisit ću se time, zato što sam, nisam mogao da pređem preko tih ranih, samo vidi... Da, vidi seks, vidi krv, vidi ubijanje, vidi ha. Da, razumijem. Ima definitivno problema, ja to ne govorim, ali ono, ima neki dobri stvari. Na primjer, glavni lik je ovaj Charles Henry Sanson. On dobro pokazuje kako je to društvo utjecalo na njega, jer na kraju bude podosta drugačiji nego što je bio na početku i sve to što mu se dogodilo posljedica toga kako je to društvo utjecalo njega. Mm-hmm. Da, to je to. To kapir ide dalje u priču, tako da... treba izdržati ovo ječetinu na početku. Da, definitivno. Ok, šta još? Također, mislim, u mangi isto još jedna mana što... bih ja rekao je što puno likova budu onako predstavljeni ko neki bitni likovi i to samo kako bih ubrzo onako nakon jednog, dva čeptera ubili, naravno na brutalan način, i to isto meni osobno se nije baš svidjelo. Pa da. Dobro, treba da promažu dobre stvari. Da. A da su podcijenjene, tako da nemoj mnogo da pljuješ. Ma ne, ima problema, ali kao što je rekao, da, dobro definitivno pokazuje kako je to društvo utjecalo na našeg protagonista i na njegovu sestru koja je drugi protagonist. Ona je suprotnost od njega, znači za razliku od njega ona nije dopustila da to društvo utječe na nju, nego se ona cijelo vrijeme pokušava pobuniti protiv njega i... Zanimljivo je vidjeti te paralele između njih dvoje, iako u početku su bili poprilično slični, kasnije su skroz drugačiji. I stvarno je meni osobno bilo zanimljivo vidjeti te interakcije između njih. I kao što je rekao, dobro relativno pokazuju to razdoblje u Francuskoj u 18. stoljeću, ako ignoriramo edge, zato što da, ima edgy scena, ali u nekim trenucima su te nasilne scene tipa odrubljivanje glave i slično pokazane na relativno realističan način, tipa pokazuju unutrašnjost kostura kako izgleda u tom trenutku i kao objašnjavaju stvari u vezi biologije i takve gluposti, tako da to je isto relativno zanimljivo. Da li je to tokom Francuske revolucije? Da. Pa, manga još, to jest originalni Innocent je prije Francuske revolucije se dešava, ali sad manga koja trenutno izlazi, znači nastavak Innocent Rogue, ovi chapteri zadnji, su zadnji izišli, tu je tek počela Francuska revolucija, tako da ne znam sad koliko često bi trebali izlaziti chapteri, jer tek sam nedavno je pročitao,
ali valjda u ovim chapterima koji će sad doći, tu će baš pokazati Francusku revoluciju. Zlatan, znači ko ruža Versaja, samo što je... Da, kad smo već kod ruža Versaja, i to je obavezna preporuka. Jeste matur oko Biblija, ali je ono dobro oko Biblija također. Mislim, zavisnosti od verskih preferencija. Ali ovaj... Rose of Versailles je definitivno, koliko sam čuo, bio inspiracija za ovog autora, za Inos. Da ne bi me čudilo ništa. Jer ovaj, vidim neke sličnosti. Da, i mislim da je baš spomenuo to u nekom intervju. Da. Ima ko još da doda šta? Mislim, imaće šta, ali da imaće vremena. Ali ja ću dodati, mislim, pošto ja ne znam, po meni ja smatram da je podcenjen. Pa Shiguro je. Shiguro je, da. Pa mislim, jeste ozloglašen, ali ne znam, po meni je to bukvalno ga mogu pisati kao samurajski tehnolajz. Dobro, da, to je jako dobro poređenje. Pa da, sad kad sam ga gledao opet, mislim, pored toga što je isti režiser, plus, ako se dobro sjećam, isti je producent, onaj Yasuki Ueda. To je jedan od rijetkih animea gdje bi rekao da je nasilje artističko. Da, znaš, da. No, nekako nasilje koje nije samo zato što je nasilje u pitanju. Da, nije samo to da se dokaže kao, ej, vidi kao koliko ja krvi ovako, i ubijanje ovog, da se kaže, nego zapravo, kako kažem, ima neko značenje iza toga. Ako što kaže, da, baš je... To što je, pa zato što se radi o tome ko je bolji s nasiljem. tako da su ti dvoboji u suštini stavljanja svega na ovaj, u svega što si uložio tokom života na liniju, i to je predstavljeno tako dramatično, baš zbog toga što i jeste bilo dramatično, to, pa da. Da je išlo preterivanje, ali je to bilo opravdano situacijom. To su ljudi koji se ceo život bave tipa ovaj time ko će da razviju što bolji način za uklanjanje žive sile. I onda to, pa da. Ta dramatičnost je ta tenzija pre svega. Cela serija prati tenzije na neki način. Ili su boje takve, osvetljenje ili zvuk ili bilo šta. Cela serija je pod tenzijom. Ali ta tenzija se gradi polako do tog trenutka kada dođe do borbe. I onda to, ali ima Shigoru i nekih nepotrebnih sranja. Ima, tipa, da li smo zaista morali da vidimo ono kako puši sebi kurac zato što se pali na malog dečaka? Mislim, ne znam. Ne. Možda? Pazi šta je fora. Ovaj, Shigoru ti je bio dekonstrukcija svega samurajskog. Uključujući čednost i nemam pojma. Ne znamo čednost, nego eto, recimo neko da kažemo ne pušenje kurca samom sebi, recimo. Ja nisam primetio u nekim samurajskim filmovima to, tako da... Smolim, da, nećeš ti vidjeti u 7 samuraja, definitivno. Definitivno, bar ne onako, no ja, ono što su radio tamo, kada ih nisu snimali, jel te. Ovaj, Tom Cruise je mogao je bogadovati, jer bi ga čovjek ima metar i pol, tako da... Okej. Okay. Nešto još precenjeno. Mislim, ima toga pun kurac, ali ovaj... Pa malte ne sve što je od skorije... Pa manje više, s izuzetkom ono... Pa to Jorne... Pa samo tako. Pa da. Jo, ja. Pa to je to, dobro. Ne mislim, zato podcenjeni naslovi kad ih ogledaš ostaje utisak samo tako. Naravno, baš od toga što se porede... To što se porede sa ovim, ovaj, onim što je sadašnje. Ja znam kako je na mene delovao, ne znam, Akira kad sam ga gledao prvi put. Doduše, to je bilo u 7 razredu osnovne škole, ali dokle sam bio ono kao, nisam imao pojma, ono, od ostatka stvari, koliko se izdvajalo, koliko je se razlikovalo. Ovaj, mada Akira, čak i kao sama adaptacija, nije bio bog zna šta, ali opet bio tipa tri dužine iznad svega što sam gledao do tada. To me u suštini vezalo zauvek za anime. Čak i sad anime kakav je danas ne vredi, ja se izlačiti ne mogu. Znači, to je suviše sam matur, suviše sam godina proveo u cijeloj ovoj priči. Da bi se nešto menja. I to je to. Vi klinci begajte dok još možete. Ja sam ova... Čiča će da ih zadrži.
Ok, mislim da smo udarili u sat 40 minuta, znači to je znači sat vremena duže nego što smo pričali prošli put. Tako da, kogod da je izdržao da slušamo do kraja, svaka vam čast za početak. Dalje, hvala vama svima što ste se odazvali i što smo, ovaj, što smo odsnimali ovo, ovo će valjda nekome, valjda će nekome koristiti nešto. Hvala vama što ste me primili u pa, sred razgovora. Nema frke, uvek to, znači to je ovaj... I, šta da vam kažem, vidimo za sljedećeg petka, ono, sve najbolje svima, ja ću se pojaviti u sredu, verovatno sa još jednim anime pregledom i to je to. Aj, pozdrav. Pozdrav se. Pozdrav. I stop.